Ko smo zapravo mi? Da li je naš identitet sadržan u podacima iz ličnih dokumenata, mestu i vremenu rođenja i stanovanja? Imenu jednog od roditelja? U državi u kojoj smo se zatekli? Bez dokumenata više nikud ne možemo. Život je, naravno, mnogo širi od okvira dokumentacije. I tokom njega se razvijamo, menjamo i stalno preispitujemo kako smo formirani. Ulazeći u svet filmova i književnih dela koje se bave ovom temom, ulazimo u pitanja o identitetu. Da li nas presudno određuju roditelji? Sudbina? Socijalni status? Ili imamo pravo da se izborimo za svoju ličnu, nezavisnu priču? Da li je identitet pravo na pobunu? Vrlo je teško u stvari definisati šta jeste identitet osobe. I filmovi nam na izuzetan način pokazuju koliko je to složeno. Mi smo zavarani nečim što su sistemi savremenog vremena. Pre svega, identitet se vrlo lako na određeni način dokumentuje takozvanim ličnim dokumentima, papirima koje imamo, vadimo za različite potrebe, koje nam traže i kad je potrebno i kad nije potrebno i čini nam se da je to dokument o tome šta mi jesmo. I čini nam se da je to sasvim dovoljno i ako bi nas neko pitao za naš identitet, on bi bio sadržan u svega nekoliko elemenata. Ja mislim da u životu postoje neke kategorije koje nisu objašnjene, niti mogu nekako da budu objašnjene, da budu stavljene u definicije. Mislim da je jedna od tih kategorija upravo identitet. Filmovi nam pokazuju kako je identitet mnogo suptilnija stvar, kako je mnogo složenija i kako zadire mnogo dublje i kako osobe vrlo teško mogu da razotkriju sve to što su slojevi identiteta. Ono što je meni jako zanimljivo je to kako su uvijek ljudi skloni da idealizuju prošlost. Da idealizuju prošlost i pretke. Ja mislim da ja nisam sreo još osobu koja nije uvjerena da je njegov, ako ne deda, onda barem pradeda bio divan čovjek. Ja prvi. Upravo takvo je dramatično suočavanje u filmu Dobar otac, koji priča o sada već starijoj ženi koja pokušava da otkrije ko je bio njen otac. Film Dobar otac, u kome jedna Nemica u 80. godinama raščišćava prošlost svog sopstvenog oca, za koga se pokazuje da je u stvari bio gestapovac i da je bio komandant gestapa u Beogradu, odgovoran za dušegupke kojima su Jevreji
a delimici drugi slati sa Starog sajmišta i gušeni usput i sahranjivani u Jajincima. Ostavio je na mene izuzetno jak utisak iz dva razloga. Prvi je razlog što su mi otac i majka bili u logoru. Moj otac upravo bio na sajmištu, ali pre streljanja je sa nekim transportom poslan dalje u druge logore u Srednjoj Evropi. A drugi razlog je da postoji jedna žena koja je smogla snagu, duševnu snagu da se suoči sa prošlošću svog oca. Mi nerado kad govorimo i o deci i o roditeljima, sopstvenoj deci i sopstvenim roditeljima, pristajemo da vidimo nešto loše kod njih, skloni smo da ih branimo u svakom trenutku. Šta je to moralo da znači za jednu ženu da se suoči sa tim da je njen otac masovni ubica? Otac za koga je ona bila uverena da je dobar otac, otac koga je ona volela svojom ljubavlju i otac za koga ona pokušava da dokaže da je nevino optužen posle Drugog svetskog rata kao Nemac za zločine koje je počinio služeći nemačkoj armiji. I u tom dokazivanju nevinosti ona u stvari potvrđuje njegovu krivicu. Ali ne samo da potvrđuje njegovu krivicu, ona otkriva da je on u stvari ne samo bio službenik nemačke armije, nego da je koncipirao, odnosno da je on taj koji je osmišljavao kako da se izvedu možda neki od najmonstruoznijih zločina. Über diese Brücke fuhr der Gaswagen. Mein Vater hat diese Einsatzpläne für diesen Gaswageneinsatz verfasst. Er hat genau ausgerechnet, an welcher Stelle das Gas in die Wagen geleitet werden müssen, damit die Schreie in den Straßen von Belgrad nicht so zu hören waren, aber auch die Menschen tot auf dem Erschießungsplatz ankamen. Es mussten diese Frauen und Kinder erst vernichtet werden, um Platz zu schaffen für die nächsten Opfer. Ono što je posebno uzbudljivo, to je da ona pokušava sada, gotovo simulirajući sopstvenog oca, da se susretne sa žrtvama ili potomcima žrtvi. To njeno dramatično suočavanje je u stvari pokušaj da se deo njenog identiteta koji je povezan sa njenim ocem u stvari izloži tome što je moguća kazna ili izloži tome što je moguća ljutnja onih koji su trpeli zbog svega toga. Vielen Dank, dass Sie bereit sind, mich zu treffen und mir den Platz zu erklären und was Sie gesehen haben, als Sie als Kind hier inhaftiert waren. Ja, ich sage, ich habe gesagt, ich kenne die ganze Geschichte, aber ich das ein ganz anderes Spiel. Ja, es ist nur das hier und vielleicht Krankenhaus und sonst weiß ich wirklich nicht. Ja. Die haben das abgerissen, haben die Leute gebaut. Also, aber Sie waren als Kind hier mit Ihrer Mutter und haben gesehen, haben die Transporte gesehen, mit denen die Frauen und Kinder. Und Ihr Vater ist mit ermordet worden. Ja, natürlich. Natürlich, ja. Čitati ta dokumenta, gledati slike svog oca, to je zahtevalo psihičku snagu koju mali broj ljudi poseduje. Sposobnost da se izbori sa svojim sopstvenim identitetom čerke jednog ratnog zločinca. Woher wissen Sie das? Was auf Ihrer Fahne steht? Ihr Vater war auch kein Mörder. Woher wissen Sie das? Ganz sicher. Wie können Sie das sein? Also mein Vater kann sowas nie gemacht haben. Niemals. Mein Vater in Ehren. Also mein Vater war zum Beispiel ein Mörder, was ich auch nicht gewusst habe, was ich für unmöglich gehalten habe. Ja, ich stand genauso mit dem großen Entsetzen, mit riesen Augen vor Tatsachen, genau wie Sie. Ne možemo nikad biti sigurni to šta su naši očevi činili, posebno nekad smo mi bili mala deca. Nekada ne vidimo, nekada svesno zaboravimo, nekada nas nataraju da zaboravimo, nekad smo preplašeni da se suočimo sa sopstvenom prošlošću, a naši roditelji svakako jesu deo te naše najranije prošlosti, ali je potrebno hrabrosti prići tim nemačkim neonacistima. Oni poznati su po svojoj nasilnosti, poznati su po tome što nemaju nikakvih obzira i poznati su po tome što su apsolutno neprijemčivi za bilo kakvu vrstu argumenta. Ova žena prosto ima toliko snage da kaže da je istina za nju iznad svega. I upravo zato ona može da dosegne tu zrelost i tu snagu da se suoči sa svim
i da iz toga izađe kao osoba koja je u stvari veoma teško pogođena. Ona je u stvari duboko nesrećna, ali tu nesreću ona negde smatra legitimnim delom svog identiteta i takođe ona smatra da u stvari je istina ta koja njoj omogućava da bude u tom svetu i da svakome može da se obrati. Mi ne možemo nikad promeniti naše roditelje. Oni su takvi kakvi su. Oni su birali sami. Većina je vrlo svesno izabrala to što je izabrala da čini. Drugi su povučeni strahom ili bilo čim. Ali mi možemo sami formirati nas. Mi možemo otvoriti naš identitet. Ona je rekla, ja jesam ćerka jednog ratnog zločinca, ali ja neću da branim ratne zločine. A pošto ne mogu da branim ratne zločine, ne mogu da branim i sobstvenog oca. Ona je stvorila jedan identitet koji se toliko razlikuje od onoga na što smo mi navikli. Identitet pobune protiv toga da deca nisu neminovno posledice svojih roditelja samo u biološkom smislu, već da mogu izabrati da budu nešto drugo. I ne samo izabrati da budu nešto drugo, nego identitet koji kaže ja mogu upotrebiti moje roditelje da pokažem kakvi ljudi ne treba da budu. Ne znam koliko je među nama u stanju da tako nešto učini. Čini mi se ako bismo nekako bez tih šarenih naočari gledali u prošlost, da bi možda malo zdravije razmišljali i da bi zdraviji bili. Ove priče o identitetu nas u stvari vraćaju na priču onome što je nekada starinski bilo označavano kao sudbina i kao ideja o tome da li od sudbine neko može da pobegne i da li sa njom može da se suoči. U stvari, vrlo često ove priče o traganju za sopstvenim identitetom nam otkrivaju kako ma šta da je sakriveno od nas, ono postoji. I ukoliko smo spremni da se na bilo koji način upustimo u traganje, slojevi će se polako pojavljivati pred nama i na određeni način će menjati to što mi jesmo do tog trenutka. Zato sam ja i došao i dovukao sam se iz Pariza ovamo, kad mi se tamo sve srušilo, da bi sad srušio ovaj zid i da bi pronašao ovo što mi je srušilo čitav život. Ja sam sve u životu nadigao. Samo moje dobro, da, ali ja sam ipak morao da znam i ko sam i šta sam i zato sada moram da kažem sve do kraja. Sve. Komad koji sam režirao u ovom pozorištu, u Jugoslovenskom dramskom, Elijahova stolica, upravo je za temu imao identitet. I to je nekako osnovna tema, jer se u komadu radi o čovjeku koji u svojoj 50. godini otkriva da nije sin nacističkog vojnika, što je 50 godina svog života mislio. On, taj čovjek je inače pisac koji je spisateljsku karijeru izgradio na buntu protiv generacije očeva. Dakle, on u 50. svojoj godini otkriva da nije sin nacističkog vojnika, nego sin komuniste, jevreja koji je došao iz Sarajeva došao u Beč, zabavljao se s njegovom majkom i jednog dana nestao, jednog dana bio uhapšen od strane Gestapoa i nikad se više za njega nije saznalo. Da. Tebi je bilo suđeno da dođeš u Sarajevo. Tebi je bilo suđeno da meni prevodiš ovako ili onako. Dobro, a gdje je baš sad, u najgore tijelu? Roman se dešava 92. godine. On, ovaj pisac, odlazi iz Beča, gdje živi, u Sarajevo, u kome je upravo počeo rat, da pronađe neki trag svog oca. I na tom putu, potrage za ocem, dešavaju mu se razne stvari, ali zapravo se to dosta tumači kao, zapravo se ta potraga za ocem tumači kao potraga za vlastitim identitetom. Nekako kao da je u ocu, u prezimenu, taj identitet. Ovde završava potraga. Umrećeš i rodit ćeš se tog dana.
unose me mrtva u svoj dom. Moj otac. Moj sestra. Ovaj glavni junak, taj 50-godišnji pisac, shvata da zapravo nije sin dželata protiv koga se borio, nego da je sin žrtve. I da se nije borio protiv oca, nego zapravo da se borio protiv lažnog oca. Protiv uslovljenog, nametnutog, adoptiranog oca. I odjednom taj čovjek počinje sebe na neki drugi način da posmatra. Šta vi po Bogu radite u Sarajevu ovako zlo vrijeme? Richard je tata novinar. On izvještava i pisac. To znam. To znam i to što mi se dobro pisao. Čitao sam do duše samo jedan vaš. Roman, to se zvaša ono... Ocrđenje. Da. Ocrđenje. Da. Znate, impresionirali ste me hrabrošću da se grebete tako. Osjetljivu temu. O dnevnom mladiću koji se odvaja od svoje zemlje, čiju sramnu prošlost predstavlja generacije njegovih roditelja. Taj mladić se odriče svega, mislim, zemlje, jezika, roditelja. Sudi. Svega što ga podsjeća na zlo. A taj dnevni mladić, on stalno se, on svima sudi. O, to je mladić. Dakle, taj komad ne donosi odgovor, nego postavlja pitanje. Znači, da li je identitet, ono što, ona ličnost koju gradimo, ovo što živimo, dakle biografija i da li naš identitet grade odluke te koje svjesno donosimo godinama, znači šta ću da studiram, čime ću da se bavim, ko će da mi budu prijatelji, gdje ću da izlazim, koja će da mi budu interesovanja. Nekako, stalno je vrlo često se to tretira kao identitet. Ili tako? Nešto znači što smo izgradili. Što smo izgradili godinama, odrastanjem. A onda u ovom romanu Elijahova stolica, dakle čovjek u svojoj 50. godini nađe nešto, neki trag, neku plavu bilježnicu koja mu donese neke informacije koje potpuno sruše njegov identitet. I onda se pitam da li je zapravo identitet ta ličnost koju gradimo svjesno godinama ili je to nešto drugo, nešto skriveno, nešto što teče u venama, nešto u genima, nešto što se nalazi u nekim precima koje nismo nikad upoznali. Da li je to nešto možda što će proraditi u nekoj zreloj dobi, što će nas onako samo sastaviti i što će nam promijeniti, s čim ćemo se jednog dana probuditi i to će nam promijeniti život. To je ono kao kad neko kaže, napunio sam toliko godina, pogledao se u ogledalo i vidio svog oca u ogledalu. Tajne laži su u stvari pravi primjer engleskog pričanja o identitetu, o odbačenoj deci, što je bila omiljena tema viktorijanske literature, znači engleske literature 19. veka. Michael Lee se idealno nadovezuje u stvari na sve ono čime se bavio i Shakespeare, i Fielding, i Charles Dickens. Dakle, on pokušava da konstruiše nešto što je situacija u savremenom engleskom svetu i u tom savremenom engleskom svetu koji je sada još dodatno obogaćen nečim što je multikulturalnost, posebno problem rasa koji ranije nije postojao u literaturi. Dakle, Michael Lee bira nešto što je gotovo nemoguća situacija, a to je da jedna crna devojka, pokušavajući da otkrije ko je njena majka ili ko je njena biološka majka, otkriva da je u stvari
njena majka Bela. It's about Elizabeth. Elizabeth, Elizabeth who? Elizabeth Purley. Oh, I mean, she's dead. No, she isn't. She is, darling. I should know. I should know. Look, sweetheart, she's my mother. She went in 1961. No, I mean baby Elizabeth Purley. Baby Elizabeth? Who is this? She was born on the 23rd of July, 1968. Sorry about this. At the Haven, Wells Grange Avenue, Sutton, Surrey. Look, I'm sorry, I know this must be a shock to you. Film je u stvari vrlo zanimljivo koncipiran. Vrlo zanimljivo koncipiran zato što i mi kao gledaoci u stvari prolazimo sve nedoumice i tajne junaka, posebno zato što nam u stvari film otkriva ono što je veoma bitno u potrazi za identitetom. Ta potraga za identitetom je u stvari, gotovo bi se moglo reći, potraga za ogledalom. Potraga za onim ogledalom koje će nam dati pravu sliku o nama. I upravo zato u ovakvim dramatičnim slučajevima na početku tog traženja ili pronalaženja prvog traga o identitetu vrlo često postoji trenutak suočavanja iza koga sledi odbijanje. To nismo mi. To nije moguće da sam ja. Ja ne pripadam tome. Ja nisam to što svet tvrdi da jesam. Bežeći od toga, vrlo često junaci u stvari sve više i više potvrđuju to što jesu. I don't know. Do you? It's a bit weird. Yeah. I don't mind it, though. No, not do I. I don't even know you yet, do I? Ta dramatično suočavanja je nešto što je izuzetno važno i nešto što u stvari pravi tu pometnju u unutrašnjem svetu koji je imao nekakvu prividnu harmoniju i u toj pometnji se u stvari tek dešava prava konstelacija onoga što mi jesmo sami. Tako da ta dramatičnost nasleđena još iz antičkih tragedija, iz sve ove pominjane literature postoji i kod Majka Lija i u stvari ona nas suočava sa nečim što je gotovo nemoguća situacija. Nemogućnost junaka da prihvate da nešto postoji, nemogućnost da prihvate da nešto jesu i zatim mogućnost da barem saznaju više. I ta mogućnost u stvari daje mogućnost da otkrijemo više o sebi, jer kroz to saznavanje mi u stvari nekako pristajemo na to da se pomirimo. To pomirenje je u stvari znak da to lice koje vidimo u tom ogledalu, koje je svet oko nas, postaje malo po malo naš. Ili, kako se zovu oni koji sve pročerdaju? Poderane vreće. Poderane vreće, da. Kada bi ti za taj novac kupila nešto sa sebe, ti ćeš to da proćerdaš na razne nepotrebne stvari. Da, slušaj, moja ptičica je najdraža na svetu, ali njoj treba gomila novca. Dorvalde, ne znaš koliko imaju troškova ptice i veverice. Lutkin dom je drama o norveškoj građanskoj porodici iz druge polovine 19. stoljeća, tačnije 70. i 80. godina, koja se nalazi tačno u prelomnom periodu između starog patrijarhalnog građanskog društva u kome je muž otac porodice i u koji važi pravilo još iz stoljeća pre toga Bog na nebu, kralj na zemlji i otac u porodici i novog doba u kome se žene bore za svoja prava, odnosno za to da imaju pravo da budu nešto više nego samo priripak u svog muža. Nešto si mi sumnjiva. Zbilja. Pogledaj me pravo u oči.
Da nije šta? Ova draga šta? Njuškica danas nešto grickala u varošine... Bože, sačuje, kako može tako nešto ti pati? Nije zavirila malo neku poslastičarnicu. Nije jela malo kolača, ni marcipana. Ma ne, kako je mogla ti padne tako nešto na pamet? Pa dobro, to je samo šala, to je samo šala. Da, čuvaj svoje božićne tajne. Nora pokušava to da ostvari pomažući mužu i novčano, zadužujući se i pokušavajući da ga navede na to da je prihvati kao neko koji je njemu jednak, ali muž to odbija da prihvati i Nora odlazi od kuće. Helena, molim vas, odnesite ovo pismo, tu i adresu. Kako je to pismo, Torvald? To je otkaz za Krokstada. Vrati ga, Torvalde! Molim te, vrati ga. Učini to mene radi, učini tebe radi. Učini radi naše dece. Torvalde, ti ne znaš kako je to pismo može da donese nesreću svima nama. Torvalde... Kasno je, Noro. Da. Kasno. Nora je na početku drame prosto jedna lepa, vedra žena koja je našla sreću u tome da bude supruga i da ima dvoje dece koje će da odgaja i ugađaće svome mužu koji je na putu da postane direktor banke. Dakle, ona se zadovoljava time da bude prosto ukras u kući i ništa više. Ali ono što ona stvarno želi, to je da nju muž poštoje. Posebno da poštoje to što se ona zadužila da bi njemu pomogla da izađe iz jedne ekonomske neprilike u kojoj je zapoj i da pokaže makar trunčicu zahvalnosti što je i ona učestvovala u tome da stvara porodicu. Da nije prosto porodica samo ono što on predstavlja, nego da je porodica jedna vrsta zajednice u kojoj i jedna i druga strana treba da doprinesu. Znači, istina je što ovdje piše, jeli, što on govori, pa to je nemoguće. Ja sam te voljela više nego sve na sve. Kako glupo da se vadiš, Noro. Šta si učinila? Ne smiješ to. Nemoj da praviš komediju, ostaci se ovdje u ovoj kući. Pusti me. Položit ćeš mi račun. Pusti me da odim. Šta si uradila? Da li ti uopšte shvataš šta si uradila, jeli? Shvatam. I to odbijanje muža da je prihvati kao neko ko ume da misli, ko ume da donosi odluke i ko je svesna svoje odgovornosti za to odluke, čini da ona želi prosto da izađe iz te zajednice. Norin motiv da se pobuni je to što želi da bude čovek, ne da bude samo prirepak. Treba prvo da vaspitam samu sebe. U tome mi ti ne možeš pomoći. Zato te sada napuštam. Noro? Da. Ti to kažeš? Da, moram da se oslonim na samu sebe kako bi razumela i sebe i sve oko mene. Zato odmah napuštam tvoju kuću. Pa ti si luda, ja ti to ne dozvoljavam, Noro! Ništa mi od sada nećeš moći zabraniti. A šta će svet reći na to, jel? To mi se baš nimalo ne tiče. Znam samo da je za mene potrebno da ovako bude. I ti se usuđuješ da napustiš svoje najsvetije dužnosti prema mužu i prema deci, jel? Imam ja i drugih svetih dužnosti. Dužnosti prema samoj sebi. Da, Noroli, ti si supruga i majka. U to više ne verujem. Mislim da sam pre svega ljudsko biće. Ali je ostalo nešto fascinantno u Nori, zbog čega kao liku, opet se vraćam na to, ne toliko u Helmeru koliko u Nori, zbog čega si danas u pozorištima u Skandinaviji Lutkin dom gleda kao predstava koja ima neku relevantnost za nas. I tu relevantnost u najnovim kritikama uglavnom nalaze u tome da je Nora lik koja ima snage da pokrene svoju sopstvenu pobunu. Dokle Helmer ne može da izađe iz svoje sopstvene uloge. A to je onda ukupan problem toga, stvaramo naš identitet tako što se pobunimo i borimo se da on postoji ili da ga prepravimo nešto drugo ili se prosto ukopamo u nekom mestu gde se nalazimo i tu sad sedimo i čekamo da svet prolazi mimo nas, a mi ostajemo kao postojani takvi kako jesmo u tom svetu, ne vodeći računa o tome da se svet oko nas izmenio. Your slave to go. Show me the place
I've forgotten, I don't know. Show me the place, for my head is bending low. Show me the place where you want your slave.